mogu da se pohvalim da već 17 godina ženska pevačka grupa Melizmi postoji. Djecu smo dovodili sa nama, oni su pevali uz nas, malo po malo uformila se grupa. Imali su oni već svoj solistički koncert u okviru turističke organizacije Kulturnog leta pretprošle godine i tu su se jako lepo pokazali, vrlo odgovorno i lepo su preneli neke pesme iz centralne Srbije, iz naše Vojvodine, sa Kosova. Zatim, što sam i rekla, koji su to običaji i pesme koje su pevaju pri tim običajima, verodostojno su preneli, jako im se dopalo. U Skobi predstavljamo nešto što je nama dato, a to je da sačuvamo taj neki običaj i koja se pesma pevala uz običaj. Nije zora, već je ponoć, more spava. Oduševila sam se zato što kad sam čula pesme kakve pevaju, bila mi je želja i ja da se upišem pa da idem na razne nastupe, da me svi podržavaju. I mislim da je to to. Mendam jaku krpa mura, mendam jaku krpa mura, mendam cašlim badangur, dragam ja, balam ja, numa jer čukum njama flan. Došla sam u Melizme zato što volim tradiciju ovog naroda, volim da pevam i volim da budem na sceni. Čula sam kako pevaju i bila me želja da dođem ovdje i da otpevam nešto sa horom. Bilo mi je lepo i drago kad sam čula te pesme narodne i volim narodnu kompoziciju kad sviraju i meni se to sviđa. Jako volim da pevam, da budem na sceni, da nosim čudnu garderobu, i došla sam da bi upoznala mnogo novih drugara. Došla sam ovamo jer je moja mama krenula da peva. Prvi put kad sam došla bila sam uplašena, mislila sam da ću grozno da zvučim, da nikome neću da se svidim, ali u stvari moj glas jednostavno odličan. To sam i sama shvatila. Došla da pevam ovdje zato što mi je jako lepo i prijetno. Najviše sam došla zato što volim da pevam i volim najviše da se družim i uživam ovdje jednostavno. Ne pevam samo u ovoj grupi, pevam i u školskom horu i eto, jednostavno volim da pevam. Mi se trudimo i radimo na očuvanju banatske pesme i mogu reći i pesama svih naših naroda i narodnosti o našoj Kikindi, koliko god ih ima. Trudimo se da na što više jezika pevamo, da na neki način se približimo njihovoj kulturi, jer nam je veoma važna, jer naša deca rastu zajedno. Znači, pevamo na 11 jezika i ponosni smo na to. Ja jako volim izvornu pesmu i smatram da bi trebalo da se čuva, da se održi i da se prenosi sa generacije na generaciju, da se jednostavno ne zaboravi.